Ajde sad da čujem kad ste se vratili kući. Šta su vam rekli? Rekli su, sine moje pravo. A u školi šta su rekli drugari i drugarice? Da... Jeste bili ponosni? Da, mnogo. Jer bilo puno aplauza? Jer bilo? Jel bilo? Da. Bilo je puno. Ti smo ušli u učionicu, bilo je aplauza. Jel tako? A vi? Da čujem vas. Šta su rekli u školi kad ste došli? U školi... Šampioni. Jel bilo šampioni? Jeste. Ja kad sam došao u školi, bio je veliki aplauz. Kad je naša učiteljica došla, svi su rekli da Mateo su dobili zlatnu medalju i sve je bilo. Bravo. Kako zoveš ti? Ognjen. Ti? Petar. A mi se znamo. Radovan. Ti se zoveš šampion, tako što mi rekao pre. Dobro, ti? Lažar. On se zove... Ko je? Ti mi nisi rekla kako se zoveš? Tara. A ti? Jana. Dobro. Teodora. Ti? Sve šampion. Šteljice? Jako je bitno da deca od malena počne se bavati sportom. Naravno. Oni su tek na početku, ja mislim, samim našim učešćem i svim aktivnostima koje su prethodili u školi, spremanjem da smo mi ostvarili taj njihov početak. Još smo ga krunisali medaljom, znači tu je glavna motivacija i mi idemo dalje. Profesore, ono što svi već pričaju, to je da su pirotska deca talentovana za sport. Evo dokaz. Pa jesu, jesu i baš mi je drago što prvo vole da se bave sportom, drugo što slušaju ono što im se priča, a kad slušaju i vežbaju, rezultati su tu. Imam utisak, vi ste profesor fizičkog, imam utisak da u školi više gledaju na neke druge predmete, ali ovde je i sport i rezultat, ali i zdravlje. Jeste, niži razredi neko više vole da se bave sportom. Kad dođe peti razred, počinju kompjuteri, mobilni telefoni, neke druge nauke, ali ipak je sport i treba da se pridržavaju više sporta nego neke druge. Čestite. Deco, čestitam. Ajde da mahnete, ko je najbolji? Iiii! Bravo!